A što si ti tako raspoložen? Ne, šta ja znam. Jedan od onih dana. Blago tebi. A jeli, što si ti tako raspoložena, a? Šta ja znam. Jedan od onih dana. Da. Tan, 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 tan. Jeli, Saveta, šta ćemo za večeru, a? Ništa. Zamisli, molim te, isprsko me neki idiot svojim novim kolima i niti da se izvini, niti da stane, da kaže, gospođice, ste dobro, izvinite, molim vas, ništa. Pa, šta ćeš? Pa, tebi je neko sunce granulo, ja? Pa, nije, pa vidiš da sam sad mokar. Vidim. Mm-hmm. A vidim i da si sam srećan zbog toga. Nije bitno, Saveta, šta ti neko uradi, razumeš? Već kako? A kako je tebe taj neko isprskao pa si mu tako zahvalan? U miniću i štiklicama. Pa da. I ja glupo pitam. Jel dobro, ta tvoja je bar kulturna, ona je stala da se izvini. Ma kakvi? Nego, jeli, Saveta, koju ćemo supicu, a? Sve jedno. Mhm. Pararam, pam, pam, pararam, pam. Saveta, može posna? Može, može. Šta se desilo? Čekaj da stavim supicu. Tako. E, slušaj ovako. Izađem te ja iz auta. Lepo zatvorim vrata, krenem dva koraka nazad i za malo da upadem u neku ogromnu baru, ali na svu sreću je izbegnem. Krenem jedan korak, kad odjednom proleti Renault Dacia ispred mene u punoj brzini. Jao, okupala me od glave do pete. Kad sam ja stao da trčim, i trčim, i urlam za kretenom. Mislim, nije samo što isprsko mene, nego isprsko i moju lagunu, razumeš? E, i nekako ti ga ja stignem tamo kod semafora, otvorim usta i krenem da mu sve saspem u lice, kad ono... Cica prskalic. Jao, Saveta, znaš kakva cica. E, tako sam otvorio usta da me vilica zabolela. I? Ti se bar onda izvinila? Ma ja sam se izvinio zato što sam urlao i lepo uzeo broj telefona i pozvao devojku na večer. A, lepo, Boga mi, ovde samo još meni niko da se izvini. Pa dobro, možda je taj žurio da odvede dete na takmičenje srpskog, na primjer. Otkud znaš? Takmičenje je u martu, Luka. E pa onda, Saveta, šta da ti kažem. Nemaš sreće. Pa i nema. Znaš koga sam srela danas? Sećaš se onog Ljubičinog doktora nauka? A, znam, to onaj što je cmizrao za Ljubicom dok si ti sedela sa njim na dejtu. Taj? E, jeste. E, baš taj, kako si ga se lepo setio. Pa, ostavi to, vidi. Ja ću. Ej, ta Ljubica, ona uopšte više nije normalna. Čovek niti balavi za njom, niti je proganja. On je pozajmio njoj neku staru, stručnu, raritetnu knjigu i sad ne može da stupi u kontakt sa njom zato što ga ona izbegava. Čekaj, molim te, šta će Ljubici ta knjiga? Mislim, ipak to nije njen domen. Pa ja sad stvarno ne znam šta će njoj ta knjiga. Ej, a možda hoće da pohađa ovu večernju školu, a? Pa nema te škole večernje koju ona nije diplomirala već. Jaj. Saveta, znaš kako ću da diplomiram na Dači? To je prevršilo svaku meru. On je čovek intelektualac. Znaš li ti koliko njemu znači ta knjiga i koliko je ona skupa? Ko večera na koju će da vodi moju novu devojku?
Nije ti nova devojka, znate se pola sata i zoveš je po marci njenog automobila. Dobro, nije mi još nova devojka, ali će da bude. Kako može da se ponaša tako ležerno? I onda je još nabedila da je čovjek proganja. On za malo nije završio u pritvoru. Kad bi ti samo znala kako je ona lepa. Znaš kakva je lepotica. Ama Ljubica, Luka. Dobro, čujem te. Još pade. Evo kako li se jeva. A otkud to da si tako samoinicijativno krenuo da kuvaš kod mene? Ta zaljubljenost ima uticaj, sam se nešto razigrat. Pa kad mi nedostaje kuvanje. E, ali molim te, nemoj da preteruješ. Ipak sam ovde glavni kuvar ja. Koliko vidim, i gazda restorana. Čestitam. I kuvar i sve.